Das ist ein Aufruf. Discotheek. Thank you.
naši zemljaci nismo čitati, kako se kaže? Hvala vam lijepo za aplauz. Sad ćemo drugu pesmu. Sad ćemo opet našu pesmu pevati i to je Miris Tokej, Kapitalist Son. Papa ima dosta fame, a ja ne treba da radim. Eto, hvala, Sljedeća pesma, isto naša pesma. 1000 komada.